Dobar dan, ljudi. Dobar dan. Samo ću reći dobar dan. Čekaj, Darija izvuče. Dobar dan, narod. Ovo je odvratan dan. Zašto? Zato što plan za rođendan propada. E sad, savjet. Kada hoćete da kupite, da napravite nešto ili bilo šta smislite za drugaricu ili druga što se tiče rođendanskih poklona i poklona generalno, prvo pitajte za cenu. Prvo pitajte za jebenu cenu. Da vas neko ne izradi. I uzmite račun, nemojte biti glupi, uzmite račun. Jer da, mogu da kažu sljedeći put ja se vas ne sjećam i ne znam ko ste i... Što se ovo dešava? Okej. I iznenada dobijete dete. Znači pod jedan, smislite prvo šta ćete. Okej, nađite materijal ili šta god. Nađite pare. Pitajte za cenu. Dogovorite se sa kupcem i uzmite račun. A ne da naručite nešto, ne znate ni koliko košta, nemate račun, nemate nikakav dokaz. I onda kao, okej. A šta da rade oni koji nisu uzeli račun? Gledaj ovako, ako vas zajebe prodavačice i budu fazona, ja ne znam ko ste vi, šta već, niste bili ovde malo pre... Vi uzmite, ščepajte je za gušu, ovako, i kažeš, slušaj ti, mamu ti ja jebem, ja sam bila ovde, vrati kameru, jer ja hoću svoju majicu. Tako da, to je to. I'm Srbin, what's your superpower? O moj boj, majke ti to piše. Ok, I'm Srbin, what's your superpower? Ok, dobro. Manipula. To je to. Ako se desi slučajno da ta drugarica ili drug ne svidi im se, alergični su na nešto ili šta već, uzmite taj poklon i boli vas jebeni kurac i samo čestitajte rođendan i ćao. Ili eventualno čestitka, to vam je jeftinije. A šta ako si kupila nešto baš sa tom osobom u umu i nije nešto što ćeš ti koristiti? Ili možeš da koristiš? Brate, daj u second hand, nemam pojma. A šta ako sam kupila patku za kupatilu? Patku za kupatilu? Da. Pa, uzmi patku za kupatilu. Ne znam, ili stavite u klasu jednostavno, uvek će ti trebati neka patka. A šta ljudi koji ne idu na fakultet i nemaju klasu? Oni su propalitet. Šalim se, respekt za sve ostalo. Yeah, right. Okay. Ne, deca treba učiti i treba ići na fakultet da bi mogli da priuštite poklon za vašeg drugara. To je pod jedan. Eto. Dosta. Pa šta još da kažem, znate? Very nice. Surprise! Malo do jaja. Pogledaj. I ovo, to je fantastično. Hvala puno. Može malo veća reakcija, ne znaš šta smo prošli. Ne znaš S koju patnju smo prošli. Ne znaš šta smo juče radili. A ja se izvinjam. Šta piše? Srbim, what's your secret? What's your secret power? O moj Bože. Ajde, šta je Dragano pakom, baš me zanima. Torba! Sad je žena, 20 godina, vreme za torbu. Da ti kažem 20 godina. Čik pogodi. Što ti prije. Šta je to? Wow. Oooo! Hvala. Dobro, evo, poslušajte se svi ako hoćete. I pored mali Dragan. Ajde on. Odlično. Ali moraš na sve. Ti me snimaš? Da, moraš na sve. Sljedeće godine? Da. Pa da Ove završi godine. sljedeću godinu.
Zašto? Tako, dosta kratka jasna. A ništa više, da ima sreće, para, Dobro, zdravlja. ono 100 godina, puno para, sreće, to se podrazumeva. Pa ne podrazumeva se, ako ne kažeš. To se svi podrazumeva. Ne, a zagrlje jedan... Zagrljaj, zdrav. Aj zagrlje. Tako, drugari, to je to. Vidi, sad ćeš ti nešto da kažeš, Ivana. Ajde, isto kao i Dragan, čoveče, želim da završi sledeću godinu i da, ne znam, bude super heroj na onom vašem, ne znam, kako se na stripu, to, da. I da, ne znam, puno sreće, zdravlja, para, ljubavi, šta sve još baka kaže? Dece, može dece. Unučad mora. Unučad će polako čekati prvo deca. I... Pa unučad za babu, brate. Aha, pa dobro, kasnije će baba će ići, dobro. Da baba dočeka unučad. Da. Šta još? Dobre skulpture. Poljubi sad kamera. Kolega, gde vam je maska? Evo, kupio sam za 5 dinara. Baš je odlično. Opa. Odlično. Baš je ono. Evo, Američkac. Beba Mladen. To je odlično. Hoćeš nešto pričati? Pokaži foto. Vidiš, to je to. Koliko god da je ozbiljan, on dođe ovdje, ono kao... Pa da, to nam je ideja. A kad nikome nije, onda je samo ovo se skladi. A Miško, tebi je rođendan tokom raspusta, jel da? Zavisi kad je raspust. Pa 26. maja. 10. juna. Ajde dođi ti tu da te slikamo, da imamo sliku. Pa će da dođi ti? Da, Ja stanem ovdje. da. Pa te brat, ima tu još. Super. A ne snimam se vreme. Mislim, slikala sam isto. I slikala sam i snimila. Možeš i da kažeš. Šta imaš protiv mojih lepih nogu? Šta, stvarno nisi kupio masku za červoze? Da. Što? Jel ti ja lični lik koji nosi roze masku, brate? Tako snimaju, odlično, brate. To je dečko, brate, to je dečko. Odlično. Evo ga. Mislim da je dovoljno neprijatno, ajde. Ledena, ni to srno. Ti nećeš biti, ko jutra ćeš sa usana. Darija, ti moja biti. Što mi mašeš? Baš sam ne znam zašto, baš sam... Šta? Pa nema, ba snimi drugi, brate, onda se vrati. Danas je 2. mart, Icin rođendan. Kaj, uhvatim kader. Iz početka Icin krenu. rođendan i danas ćemo pričati koliko je Ica savršena i predobra i prelepa i super osoba. Ima odličnu majicu. Odlično i reći Srbiju. I ovo je Novak. Bolji Srbiju. Uradio si anime montaže kao svaka lik sa aplikacija na TikTok. Ti ćeš svi za glavnog lika i uradiš ovo TikTok. Hoćeš ja tebe? Ne. Ni ledama, ni posama, ti nećeš biti, sutra ćeš sa usana. Ti moji biti, ledama, ni posama. To nije stvar, moje pantalone, sutra ćeš. Glasnije pevajte da mi ne bi copyrightovali. A ovo su prima, ne? I ovo copyrightuje. Za malo je. Nikad ne znaš, Leonore, nikad ne znaš. Meni prvi put je ovo copyright. Dobro.
Evo Sara vidi kameru, polako se približava. Svetli oči nismo ograđe, jebi ga. Ni ledena, ni dosadna, ti nećeš biti, do jutra ćeš sa usana, ti mojim biti, ni ledena, ni dosadna. Bam, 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 sticka bam, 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 sticka bam, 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 sticka bam, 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 pa, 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 pa. Dobro ljudi, to je bilo 5 savjeta kako kupiti kvalitetan i dobar poklon za prijatelja. U sljedećem videu vidimo se. Ćao.